Ćao svima, ja sam Jana i danas je zvanično kraj vlogmasa. Danas je 31. Dobro, nije 31. video jer dva ili tri videa nisam izbacila, ali nema veze, ipak sam se potrudila da izbacujem svaki dan. Tako da, danas je trebao da izađe vlog, iskreno, ali ja nemam materijala za vlog dovoljno, tako da ništa od toga. Ali baš da ne bude videa bez danas, s obzirom da je 31. doček nove godine i da lepo odjavim ovaj vlogmas sa stilom, odlučila sam da snimim video koji, ne znam sad da li ću imati neku poentu ili nešto, ali eto malo ću pričati, bit će jako kratak video, ali nema veze. Prvo, jedan novitet, pogledajte vi ovo. Jel vidite vi da sam ja bela, jel vidite da nisam žuta? Dobro, još uvijek ga nisam lepo postavila, a znate šta je ovo? Znate li šta je ovo? Ring light! Stigla me ring light! Znači, to je prelepo i preslatko. Još samo da je ovo lepo namestim, inače, kako mi je masna koža jezio. Tako da, od naredne godine video će biti mnogo bolje, sa mnogo boljim osvjetljenjem. Tako da, bacite like, to sam htjela da vam se obavestim. E sad, htjela sam svima, znači moja kosa, htjela sam svima da vam poželim srećne praznike, srećnu novu godinu i sve najlepše u predstojećim danima. Da se čuvate. Nažalost, sad ne možemo baš da se ponašamo normalno zbog cijele ove situacije, ali nema veze da verujemo da će proći ovo, jer mora proći, znamo svi da će proći. Da budete srećni i želim vam svima sve najbolje i da nam svima nama zajedno bude sljedeća godina bolja nego ova i da sve bude lepo i dobro i da svi budemo živi i zdravi. Tako da, također sam htjela da vam se zahvalim što ste gledali moj vlogmas i prvi vlogmas, jej, gotov. E sad, još nešto da kažem, s obzirom da vlogmas se završio, sad od januara neću biti baš toliko često, odnosno video će biti do dva puta sedmično, nekad i jednom, a sad malo u početku, zbog obaveza i malo da odmorim od svakodnevnog snimanja, pošto nisam baš na vreme sve pripremila, jel te? Ali dobro. Tako da, eto, ali potrudit ću se da naredni videi budu puno zanimljivi nego ovi. Sada, tako da, vidjet ćemo, nadam se da će biti zanimljivi videi, da ću imati neke zanimljive videe, ali dobro. Također sam htjela sam jednostavno svima da vam poželim sve najlepše u predstojećoj godini, koja će još malo, evo sada vam kažem i koliko je sati kad ja ovo snimam, sada je 31, 3 sata i 36 minuta, ja iskreno ne znam kada će se ovaj video objaviti, sumnjam da će u 6, ali je dobro kad se objavi, tako da, eto, inače da, ja ću vam snimati za sređivanje i to kao za novu godinu, pošto s obzirom, jel te, rekli smo, znači, full sređeni, iako smo kod kuće, jel tako, tako je. Tako da, eto, možete očekivati sad u januaru jedan video ili vlog, ili možda ću sad snimiti neki vlog, vidjet ćemo što će biti, ali danas mi je stvarno žao što nisam dovoljno snimala vlog, bukvalno nema materijala i jezivo, a treba je da bude baš zanimljivo stvarno, ali dobro, šta ima veze. Vlogmas nećemo završiti vlogom, nego običnim videom, jel tako, tako je. Tako da, ne znam, sad puno bih kao pričala, ali ne bih opet previše da smorim, jer imam osjećaj da poslednjih ovih par videa bukvalno smaram, ali dobro, okej, ne znam, to jest, nemojte mi zameriti, zato što kao, iskreno nisam sve na vreme spremila, pa, ono kao, za dan, ali dobro. Tako da, eto, želim vam sve najlepše i bukvalno sam presrećena zbog ring lighta, znači moram još jedno da kažem, prelepo. Prelepo. Ću sad svjetlo da prelepo. Pre srećno. Znači, koliko je bolje svjetlo. Samo još da ja ovo naučim da namestim, sve će bude savršeno. Sad ću da pokažem kako je bez ring lighta. Sam se kutu. Evo, jezivo. Evo, sad može li da se pojača, sad ćemo da ima. Ovo ne znam šta je. I može da bude plavo. I to je slatko. Dalje, može da bude žuto, ovo je bijelo, da, plavo žuto, šta je ovo? Pa ja ne vidim nikako pravno, ali dobro. Tako da, da ja sad već završim ovaj video, da ne dužim,
jer kao nema neku specijalnu pointu, sam sam htjela ovo sad kažem, da vam pokažem svoj ring light, znam da sam dosadna. I to bi bilo to za ovaj video. Ja se nadam da vam se ovaj video svidio, ako jeste vi ga obavezno lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal, uključite zvonce da bi vam stizalo obaveštenje svaki put kada izbacim video, a obavezno mi pišite u komentarima što želite od sljedeće godine da gledate na mom kanalu, odnosno od sutra. I ja ću vam spremati još zanimljivije videe s boljim osvjetljenjem, znači bukvalno ljubav za ring light, tako da mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!